A sada ćemo uživati u prelepom glasu naše Zorice Nedeljković, koja će nam otpevati pesmu Gružo moja srce Šumadije, koju je pre nekoliko godina tako majestralno otpevala i osvojila prvo mesto na našem prestižnom festivalu Dani Dragiše Nedovića 2004. godine. Još da kažemo da je u osnovnoj školi pevala u horu sa Vericom Šerifović, a najveseliji nastupi su i bili sa Nadom Topčagić. Pa da čujemo taj prelepi glas Zorice Nedeljković. Hvala lepo. Ima jedno mesto u Srbiji gde cveta najlepša ruža. To čudesno mesto zemaljski raj. Bravo, momci.